ništa, evo čujem da si pravo sa puta, pravo sa aerodroma na nastup. Gde si bila, šta si radila? Jeste, pa radila sam u Crnoj Gori, pa sam ostala par dana sa društvom da malo odmorim. Ja nisam neko ko voli da knap stiže svuda. I lepo sam rekla menadžeru da mi odloži kartu za ranije, međutim on je rekao, ne, ti stižeš sve. Tako da ja sam uverovala i stigla sam sve na vreme, ali uz tenziju koju baš ne volim da imam kad je posao u pitanju. Šta da očekujem za češnjih nastupa? Uvek znam da je ludnica gde nastupaš, ali ti znači poznat da pevaš ovde u Beogradu? Pa, znaš kako, ja beogradsku publiku jako volim jer se mnogo dobro poznajemo, kapiramo i mnogo dobru interakciju imamo. Zna svakom izvođaču znači da je pun lokal u kom radi, ali i kad nije slučaj da je pun, odradit ću isto i za 20 i za 2000 ljudi i za 200 ljudi, tako da je to znak da si profesionalac i da voliš svoj posao za koji si između ostalog plaćen, jer je to dvoje ili 20 ljudi želelo da dođe i da čuje baš tebe. Lepo. Reci mi, da li si pratila albume koleginica ovog leta, yes. Teja, Barbara, Teodora, yes. Čekajuć, kako ti se čine? Pa od svake mi se sviđa po neka pesma. Ja jako cenim trud svih svojih kolega, to je prvenstveno psihički teško izabrati pesmu, drugo to su devojke koje imaju velike karijere, njima je još teže da izaberu dobru pesmu, šta će veliku odgovornost, veću odgovornost imaju nego trenutno ja, tako da čestitam svakome na trudu, radu i na kraju krajeva na uloženom novcu koji je, verujte mi, mnogo velik. E, kad si to pomenula, da li je isplatio što snimati pesme, spotove, albume? Znam da si kod mog kolega Stefana u pretresu rekla o onom velikom dugu, o svemu. Je li isplativo? Je se rešila dugova? E, pa vidi, ja smatram da sam dužna nekome kad pozajmim pare, pa sam dužna. Međutim, ja sam, kao što sam objasnila, ušla u investiciju koju ću tek isplaćivati kao i mnogi, neko na kredit, neko na rate, tako da u tom smislu nisam, ali se ne libim da budem dužna kada su u pitanju dobre pesme i moj posao. Da, uvek se isplati ulagati u sebe i u svoju karijeru. Uvek, jer to možda nije isplativo 10, ali 10. godinu, 11. će sigurno biti. Bog sve vidi, verujte da svaki trud vratit će ti se možda na drugu stranu, ako ne baš na tu na koju si uložio. Hoće sigurno. Znam da se družiš sa Savom Perovićem, s vama uvek neka dogodovština, ali bila skoro neka anegdota poput onog za malo hapšenja u Dubaju i to? Pa svašta se sa Savom stalno dešava, da mogu da se setim neke baš u poslednje vreme i ne mogu, ali vidi, on stalno meni govori kako šalje mi slike, kako ja kad se budem udavala, kako moram da se udam, inače drugačije on ne priznaje da se ja udam. Čak negde u telefonu imam sliku pa mogu posle da ti pokažem kako to izgleda. Da, Savo meni stalno šalje. Ovo treba da obučeš, ovo ne možeš, ovo si debela. Pa ajde, sve sledeće, ovo bi ti super stajalo. Tako da, sa Savom je uvek interesantno i smiješno. I interesantna stvar, Sava, koliko je god hiperaktivan, on je jedna od retkih osoba koje meni energetski izuzetno prijaju, u smislu da mi ne smeta njihova energija. Sa njim mogu da pričam, ćutim, da ne radimo ništa i da mi bude uvek lepo. Znam li da se družiš sa Ivanom Aleksić? A reci mi, evo, šta je glavna tema, ali da li ga neko dogovarate pa malo? Zaista ne, više ne, tako da kad je bilo aktuelno o tome, oko njihovog razvoda, o tome smo naravno razgovarale. Sve što sam imala u principu da mu kažem mnogo toga, rekla sam mu kad sam ušla da pevam tamo, on se sa tim naravno i složio, tako da ja protiv tog dečka nemam ništa, što se mene tiče uvek može da me nazove ono što bih mu rekla i što zaista mislim. To bih mu rekla i u lice. Si pratila onu dramu sad, kad se on svađa s Mijoninim roditeljima? Pa ona se svađa s roditeljima, pa otišla kod njega u stan, sve to. Sa roditelj, to ne znam. To ne, to nisam, ako je novo, nisam ispratila. Ali uglavnom mi izlazi to na Instagramu nešto, njihove svađe i to, ali nisam ništa. To o čemu mi sad pričaš, ne znam. Reci mi, kako si ti uspela se rešiš titule, ono, bivša reality učesnica? Mnogi pokušavaju to. Evo, recimo, jedno reći isto Teodora Džekverović. A mnogima to smeta posle u pevačkoj karijeri. Pa meni ne može da smeta nešto što je bilo moj izbor. To nije stvar koje se ja stidim, niti sam se zaprljala da bi se bilo čega stidela. Ponovila bih sve to još jednom da se nije desilo. Ne, ne bih ušla ponovo, ali bih ponovila to da se desi. To je za mene jedno veliko lepo iskustvo koje bi donelo samo lepog. I mogu ti reći da dok neki ljudi nisu znali da ja pevam, znali su moje pesme i znali su moj lik iz... tako da iz realitija, da kažem, tako da
Meni to nik, mene to ne vređa, nema razloga da me vređa. A reci mi, da li se družiš s nekim iz realitija? Eto, sam Save. Pa, družim se sa Savom, iako mogu da kažem sa Ivanom, eto, to je da se družim aktivno. E, čuo sam da te je neko, tebi jako drag, upisao u telefonu kao psihijatrija. Možda mi kažeš što radi? Hoćeš da ti kažem ko je? Pa, to je moj omiljeni lik, Stefan Usiljanin. Zato što nas dvoje smo često noć umeli da se nađemo, da šetamo i da jedemo po pekarama. I onda se stalno šalimo kad ga zovem, ja kažem, malo psihijatrija, treće odeljenje. Tako da ovde svakako niko nije normalan, ni on ni ja, samo što nismo hospitalizovani, to je jedina razlika. Reci mi, šta se dešava na ljubavnom planu? Si li dalje single? Ja volim osobu sa kojom sam bila, više nismo zajedno. Patiš za bivšim? Više, kako? Patiš za bivšim? Ne patim, samo ga volim. Ali više nismo zajedno. Da li ja ti tražimo novog dečka, raspisamo konkurs? Ne, nikako, ne. Ja molim Boga samo da mi niko ne prilazi, da mi se niko ne obraća. I skoro je moj drug, ja sam jela na plaži, prišao mi i kaže, Višnja, pitao je drugaricu prethodno šta ona misli, šta je za nju idealan odmor. Onda je prišao meni, znajući na pamet moj odgovor, a moj odgovor je bio da jedem šta hoću i da mi se niko ne obraća. Sad sam trenutno u toj fazi, oko albuma, oko pesama. Pa drugi deo albuma bi trebalo da bude negde na zimu, duet sa Urošem početkom jeseni, tako da evo, sad većamo kada izbacivati, šta raditi. Stvarno je zeznuta situacija. Znaš, ne samo što ima previše albuma, nego što opipavaš puls publike, ne bih volela da podilazim publici, a da ne budem to ja u pesmi, a da opet izaberem nešto lepo, da se prvenstveno meni sviđa, a da publika odreaguje na to. Reci mi, da li si vidio onaj snimak gde Desingerici je na nastup, onaj dečko liže stopala? Ne. Nisi? Nisi. Pusti me. Videla sam da udara patikom, ali nisam vidio. Ovo je novo, on stavlja nogu i dečko publika liže. Pa dobro, ko... Da misliš ti o tamo? Pa mislim, ko voli, nek radi šta hoće. To, ne, pa to zaista mislim. Ne može niko nikoga naterati da radi nešto što on neće. Ni pijan, ni u bilo kakvom drugom raspoloženju. Ako ne možeš ti mene da nateraš da ja skočim, ni pijana, ni trezna, koji ja to neću. Tako da, sve do dobre volje publike. Aj, reci mi, bakšiši. Pisao sam, uzela si Rolex, vratila Rolex. Ka, je li idu dobro bakšiši, ja? Verovatno ne na ovakvim mestima, već na privatnim prostorima. Ja ću ti reći da sam ja zadovoljna svojom zaradom i bila bih alava i bezobrazna da kažem da je drugačije. Bakšiš je od uvek bila dobra volja publike ili domaćina koji te pozvao na njegovo veselje. Prosto neko želi da nekog pogodi pesma, nekog ne pogodi. Ne vidim ništa loše. Polemiše se da je to nešto loše. Poštujem i odluke mojih kolega da ne žele da uzimaju bakšiš. Ja to vidim kao nešto da čovek koji je veseo želi da te počasti jer si mu ulepšao slavlje. Eto. Ima veoma i galantnih ljudi, ima ljudi koji umeju da se vesele. Verujte mi, meni je mnogo bitnije da ljudi umeju da se veseli, da tu ima ljubavi i muzike, da je tu sve dobro, nego da ima para, da to bude sve nešto, kao da se mlatiš, da ne znaš kada će kraj. Tako da... Reci mi za kraj, da treba se država, koji su tvoji planovi za ovo leto? Pa, planovi kao i za svako leto da smršem, ali neće se desiti, a već smo u avgustu. Šalim se. A šalim se, a u stvari se ne šalim. Planovi su mi da se završi letnja sezona, jer mi mnogo smeta ova vrućina. I samo kad sam na moru mi ne smeta, ovako mi smeta, veruj mi, živjela bih u Sibiru. Tako da, vidiš da sam sad već gola voda, treba da idem da veselim publiku. Da, pa dobro, ne vidiš ti iz aviona u mraku možda, ali sam ako vidi. I da polako snimam spotove za ostatak albuma, tako da, eto, držite mi pige, trebaće mi sreća. Da. Hvala što ste večeras tu. Uđite u temperament da popijete piće, da se malo zabavite i da uživate. Veliki pozdrav Divnoj televiziji Kajpu.